Pre desetak dana stiglo je rešenje Ministarstva prosvete o mom imenovanju. Dužnost zvanično preuzimam od 1. septembra, ali prosto negde je prirodno, sad su pripreme za početak nove školske godine, negde je prirodno da se uključim sa još uvek aktuelnim direktorom i stručnom službom u sve poslove i evo me, tu sam u školi ovih dana, radimo. Inače da kažem da sam veoma zadovoljna i ponosna što se vraćam u svoju školu. Mogu slobodno da kažem da je to škola mog života, zato što sam ja bila jedan od najboljih učenika Pirotske gimnazije. Bila sam profesor od 23 godine radnog staža u školi, ja sam 20 godina bila profesor Pirotske gimnazije. Poslednje 3,5 godine provela sam na mestu direktora istorijskog arhiva. Prosto sada, iz ove perspektive, kada se vratim na poslednje 3,5 godine, mislim da je meni posao direktora istorijskog arhiva i taj odlazak u oblast kulture zapravo omogućio da naučim mnoge stvari, neprocjenjivo iskustvo, ali i da shvatim zapravo koliko je meni gimnazija u srcu i koliko je moje mesto zapravo ovde. Zato sam i srećna, zadovoljna, radujem se novom početku, bez obzira na to što je on malo neobičan u specifičnim okolnostima, zbog zdravstvene situacije, zbog vanredne situacije, ali eto, sa kolegama trudim se da zajedno na pravi način, zbog đaka, roditelja i nas profesora, prvenstveno na vreme i onako kako treba, kako to sve mere i uputstva kriznog štaba, Ministarstva prosvete preporučuju, i da ovu školsku godinu otpočnemo, da kažem, nesmetano u ovim malo vanrednim okolnostima i u vanrednoj situaciji. To sam upravo hteo da vas pitam, da li osjećate određenu dozu odgovornosti jer preuzimate ovo radno mesto, ovu funkciju u ovakvim uslovima? Ne samo zbog toga. Ovih dana stigle su mnoge lepe poruke, misli i želje mojih kolega, profesora iz škole, građana Pirota, mojih prijatelja, saradnika iz različitih oblasti koje sam stekla svih ovih godina, i svi se raduju zajedno sa mnom i mojom porodicom, svi kažu kako je to prava stvar. Meni zaista sve to imponuje i drago mi je da ljudi imaju lepo mišljenje, imaju poverenje u mene da ja mogu taj posao da radim onako kako treba i kako doliko u ovoj školi. Ali zbog toga baš i jeste velika odgovornost i obaveza da ispunim najpre svoje očekivanja, ono što ja zaista mislim da mogu da dam toj školi, a zatim i poverenje i očekivanja svih tih ljudi, kolega, grada i na kraju Ministarstva prosvete koje me je imenovalo. Ono što je svakako dužnost svakog direktora, prvenstveno je unapređenje školstva, obrazovanja. Pretpostavljam da će i to biti vaš glavni cilj u ovom vašem mandatu. Još uvijek je rano da govorimo o planovima, ali šta je ono što se onako sada provuče kroz glavu i što biste mogli da, i na čemu biste voleli i želeli da radite u tom nekom smislu unapređenja? Važno nam je da škola zadrži svoje uspešno mesto među obrazovnim ustanovama i u gradu i u Srbiji, da bude naravno još bolja. Na tome treba mnogo raditi, i kad je u pitanju kolektiv, kad je u pitanju borba za svako odeljenje i za svakog učenika, i u tome će biti moj program. O tome možemo govoriti kasnije, nekad kada bude započela školska godina i nadam se kad se normalizuje ovo stanje sa zdravstvenom situacijom. Inače, želja mi je da sarađujem sa svima, da pružim podršku svima, svim kolegama, profesorima, svi smo na istom zadatku. Svoju poziciju kao direktora škole doživljavam da sam, eto, sticajem okolnosti jer sam direktor prva među jednakima, da znači uz razumevanje, toleranciju, dogovor prvenstveno možemo da obrazujemo i vaspitavamo mlade ljude, jer to je zapravo suština ovog posla, znači nešto najsvetije.